Napustiti prividno udoban život u gradskoj sredini i vratiti se na dedovinu i prihvatiti se zemljoradnje za mnoge je, nažalost, danas gotovo tabu tema. Reko smo za mnoge, ali ne za sve. Jedni od tih retki koji su obrnuli ustaljenu praksu odliva mladih sa sela su naši današnji domaćini, Jelena i Nenad, koji su kada su započinjali zajednički život doneli odluku da napuste Rašku i presele se u selo Milatkoviće u podnožju Koponika i Golije. A onda je usledila prava radost. Kuća je počela da se puni. Na svet su došli Vojin, Vuk i Zona. I uporedo sa srećnom životnom avanturom porodice Babić počela je da raste i farma na kojoj više mama i tata ne vode glavnu reč, već verovali ili ne, upravo ovi mališani. A kako izgleda jedan njihov dan, otkriće vam upravo oni. Ustanem u 6, odem u školu ako sam prva smena, ako nisam dođem tu, namirim stoku do 8, u 8 odem u kuću, pijem čaj, doručkujem, pišem domaći i posle u 2 u školu. Ako sam prva smena, ustanem u 6, odem u školu, vratim se do 10 i posle sam tu ceo dan. Koji si ti razred? 4. U koju školu ideš? U osnovnu Sutinsku. Gde se ona nalazi? Kako ideš do nje? Objasni nam, koliko vas je u odeljenju? 23 nas je u odeljenju, idem u autobusu. Dođe do tebe, jel tako? Da. I koliko ti treba do škole svaki dan? Pa po pola sata u jednom smeru i pola u drugim sat vremena. Ko ti pomaže ovde na farmi najviše? Otac i radnik. A brat i sestra? Pa malo. Ajde da čujemo onda sada Vuka. Vuče, kako izgleda jedan tvoj dan? Kad ti ustaneš i šta su tvoje obaveze na farmi? Pa kad sam druga smena, ustanem ponekad u 10. A ti voliš da spavaš onda? I dalje? I posle izađem ovde napoje i tu oko stoke pomozim koze i odem u kuću da se okupam da bi išao u školu. A reci mi šta radi Zona? Šta je njen zadatak? Recite mi obojica ili Zona može da kaže. Šta ona radi? Pa eto ti ide po kući ceo dan, muze koze, zađe. I šta drugo da radi, vozi se s trotinetom, s biciklom, šta drugo da radi. I zdaje ja. I s rorerima. Pa hoće sve da uništi kuću. Mislim da je sada već svima jasno da su naše zvezde, desetogodišnji Vojin, osmogodišnji Vuk i četvorogodišnja Zona. Mališani samo po godinama, ali kada su u pitanju snaga, volja i ljubav prema životinjama, nema im ravnih, jer ovaj fantastični trojac obavi veći deo farmskih dnevnih poslova. Položim ovcama, položim kravama, položim kozama, konjima, naranim svinje. Koliko ovaca trenutno imaš i koje ovce, za koje ste se vi opredelili? Za sjeničku. Ima oko 300, jedno 100 koza, 50 svinja, jedno 15-20 krava i jedno 10 kučadi. A reci mi, zašto baš sjenička? Rekao si da imaš neki razlog zašto je to tako ili imate sad malu jagnjad? Imamo malih jagnjadi zato što je otporna na sve. Zato je sjenička kod vas? Da, i na kiši, i na snegu, i na sve. A reci mi, one nisu uvek ovde u zatvorenom prostoru. Šta se dešava, kad vi njih izvodite i gde ih vodite? Vodimo ih gore na planinu, pošto gore ovde nema gde. A koliko one budu tamo i ko ih čuva tamo, ili su u opasnostima nekim? Pa, čuva i radnik, nisu u opasnostima, ima dosta kućari, nisu u opasnosti. Jer bez kučića ne možeš da budeš uspešan stočar, moraju kučići da budu pored vas. Mora kučići, zavisi ako neko čuva ovcu, šta li to je. Pa ti ne treba ni jedna kuća za ovce. Ali kada izvadiš na pašu? Kada izvadi na pašu, trebaju. Ko je zadužen za mužu? Ja i Zona. I ja ponekad. A šta ti muzaš? Koze isto. Isto koze. I kada pomuzate, zapravo koliko se puta one muzu dnevno i šta onda sa mlekom? 2 put, ponekad kad sam slobodan i po 3 put dnevno. I šta onda sa mlekom? Šta Vuče radite? Sve sirimo. Dajemo kučadima i siramo.
Znači, dajete kučićima kao ono danas što smo videli. Što ste dali danas onim kucama? Pa pošto mi se pre neki dan ojariva koza, još mleko ne valja, a inače kad prođe 20 dana sve sirimo. Odrastanje na farmi omogućilo je zdravo bezbrižno detinjstvo malim babićima, ali kod nekih od njih već je iznedrilo jasnu viziju o životnom pozivu. Šta ti želiš da budeš kad porasteš, Vojine? Stočar. Zašto? Zato pošto ja ne volim da idem u grad. I želiš da ostaneš ovdje i kolika će tvoja farma biti? Pa oko 700 ovaca, 100 krava, 250 koza i 100 svinja. A konji? I konji ću da držim 5 komada, 10 komada, neću više. Ja sam čula malo pre, rekli su mama i tata da ti po ceo dan gledaš da kupiš nove konje, a tako prodaćeš ove. Kakav ti je plan? Zašto želiš i kakav ti je plan? Zato pošto su mi svi muški, šta će mi muški, bolim da kupim žensku kobilicu da mi se ždrepi. To su poni u pitanju, jel? Da. Zašto poni? Pa zato pošto mene baš me strana neke veće konje, a na poni me uopšte nije strana. Zašto te ponije želiš još? Pa zato da bih vodio na kopalnik. I? Šta ćeš da radiš tamo sa njima? Da zarađujem pare. Kako? Pa da ih vodi, da ih djeca jašu. Da budu atrakcije gore na kopalniku, da. Tako? Jasno je da Vojinu ne manjka ni preduzetničkog duha i nadamo se da će ovo čuti oni koji bi trebalo, jer kako nam reče da ne bi životinje svakog dana izlagao stresu i vraćaju ih u Milatkoviće, sve što mu treba na kuponiku je jedna štala, a on će učiniti sve što je moguće da odabere najbolje ponije i učini ih turističkom atrakcijom. Nadamo se da će se ovom ambicioznom i vrednom dečaku ostvariti želja, a do tada on uživa u školskoj klupi i slavi koju tamo ima. U školi, kada kažeš tvojim drugarima da želiš da budeš stočar, šta ti oni kažu? Kako učitelj reaguje na to? Kažu, kako to možeš sve da postigneš, kako te ne mrzi da čuvaš toliku stoku. Šta im ti odgovoriš na to? Pa joj volim, ja da ne volim, ja ne bi uopšte ništa držao. A učitelj voli da priča s tobom o farmi? Da. Šta te pita on svaki dan? Kako izgleda ta vaša konverzacija? Pa, eto, priča o cijel dan i prepiše po dva zadatka. Zato što šta radite? Pričam o stoki. I učitelji su ta tema dopada, isto kao i tebi, je tako? Da. Znači, s ti njemu omiljeni džak? Da. Teško je da ova deca ne budu omiljena gde god se pojavila. Energija koju smo osetili u ovom domaćinstvu prosto je neverovatna. A Vojin nam je za kraj poručio da će jednog dana biti najbolji stočar u Srbiji. Mi to pamtimo i obećavamo da ćemo pratiti njegov razvojni put i nadamo se da će i Zona i Vuk slediti brata. Mada što god odlučili i za koju god se profesiju opredelili, sigurni smo da će biti vredni i pošteni ljudi. Jer kada rastu u ovakvoj sredini i vode se pravim porodičnim vrednostima, drugačije složit ćete se ne može biti. Zato samo možemo reći bravo Jelena i Nenade i srećno, dragi babići.